Jedna od najstarijih naučnih ustanova u zemlji, ali i u ovom delu Evrope, Institut za biološke istraživanja Siniša Stanković, obeležava danas 7 decenija postojanja. Bave se istraživanjima od biologije preko genetike do zaštite životne sredine. O najznačajnijim projektima i planovima razgovaramo ovoga jutra. Naš gost, dr. Momir Paunović, pomoćnik direktora instituta. Dobro jutro, dobrodošli. Hvala što ste me pozvali i hvala što ste tako lepo predstavili naš institut. Pa, zaslužujete s obzirom da 70 godina postojanja obeležavate, a rezultati vaših naučnika, kojih je nešto više od 200, reklo bi se skoro 300. Nas je ukupno 314, 208 doktora nauka, 78 doktoranata, što znači da su sve zajedno istraživači. Da, da, oko 300 zato. Dakle, vaši rezultati su primenjeni u medicini, šumarstvu, farmaciji, poljoprivredi, veterini. I sad nas vi upoznajte, pomenite nam one najznačajnije. Da, mi se u stvari bavimo osnovnim, fundamentalnim istraživanjima. To je najznačajniji deo našeg rada, ali pretpostavljam da gledaoce najviše zanima ono što je primenjeno. Tako da mi primenjene istraživanja, pomenuli ste farmaciju, medicinu, zaštitu životne sredine, biološku raznovrsnost, analizu biološke zaštitu životne sredine, zatim imamo kvalitet vode, mnogo imamo, značajan deo je vezan za medicinska istraživanja. Jedan od, nećemo kažemo, najznačajnijih, ali veoma značajnih projekata vašeg instituta je istraživanje vezano za region sliva Dunava. Znamo da su vaši istraživači bili na brodu Argus, je li tako? I šta ste sve zabeležili? Pa, to je samo jedan deo istraživanja koje se bavio biološkom raznovrsnošću, bukvalno svim komponentama koje su vezane za vodene ekosisteme, priobalne ekosisteme, analizu zemljišta, sedimenta, zatim kvaliteta vode. Jedan onako vrlo sveobuhvatan istraživački zahvat. Došli ste do nekih zaključaka da u Dunavu ima i teških metala i ulja, nafte sa brodova, pesticida, drugih opasnih materija. Tako, to u svim velikim evropskim rekama to se beleži. Međutim, ono što je dobro, možemo reći da postoji trend poboljšanja kvaliteta. Je li ugrožen biljni životinski svet? Donekle. Donekle. Jeste. I kad vi prikupite sve te rezultate istraživanja, šta se onda dešava? Čemu oni služe? Pa, prave se izveštaje koji se dostavljaju svim nadležnim institucijama i ukoliko postoji potreba, ukoliko se zabeleži nešto što prevazilazi vrednosti koje su dozvoljene, onda se nadležni preuzimaju odgovornosti ono što treba. Jel se reaguje uvek kad alarmirate vi? Uglavnom se reaguje. Uglavnom. Koliko vremena prođe od toga kada vi dobijete rezultate i shvatite da je nešto što baš nije u redu, da treba da se deluje do delovanja? Pa, sve zavisi od toga gde je. I šta je u pitanju. I šta je u pitanju, tako. Ali to nije samo vezano za našu zemlju. Znači, mi smo radili Nemačka, Austrija, ceo Dunav. Istraživanje čitavog Dunava sliva, je li tako? Tako. I gde je najzdraviji, ako možemo tako da kažemo, gde je najugroženiji? Pa, različiti su utice. U gornjem delu to su hidromorfološke promene, dakle brane. I to dosta utiče i na biljni i na životinski svet. Tu govorim Nemačka, Austrija. Dok u srednjem i donjem Dunavu to je pre svega organsko zagađenje i zagađenje nutrijentima. Kod nas, jel da? Da. Nas, Mađarska, Rumunija. Da. Jer kad pričamo o tome koliko je reka čista, koliko brinemo o rekama, treba uvek imati u vidu odakle nam dolazi, iz koje zemlje, u kakvom stanju i tako dalje. I u kakvom stanju na kraju krajeva izlazi iz naše zemlje. Zajednička odgovornost. Zajednička, apsolutno. Da li sarađujete sa institutima iz inostranstva? Da. Sličnim, jel da? Da. I u regionu i šire. Kad već prepominjamo tu saradnju. Možemo pomenuti Jožef Štefan iz Slovenije, iz Hrvatske nekoliko instituta, iz naravno Crne Gore, Nemačke. Imate li zajedničke neke međunarodne projekte? Imamo međunarodnih projekata. Trenutno je nekoliko međunarodnih projekata u igri, da tako kažem. Jedan od meni bližih, pošto sam uključen na njega, je Globakva. To je 20 ili nešto institucija iz Evrope uključeno, između ostalog naš institut, i bukvalno je pokrivena cela Evropa sa
i vezane za vode. A u kom smislu za vode? Mislim, iz imena pretpostavljam da su u pitanju vode. U kom smislu projekat? Radi se analiza i biološke komponente, i hemije, i uticaja višestrukih stresora na živi svet. I naravno zdravlje ljudi. Dobro, kad će biti ti rezultati? Pa već su neki objavljeni, tako u vidu naučnih publikacija, pošto je to naša i, ajde da kažem, obaveza kao instituta da se bavimo naučnim istraživanjima i da publikujemo u časopisima. Značajan deo svega toga je već publikovan. Kakva nam je voda? Voda? Mislite... Koju pijemo? A koju pijemo? Ja mislim da je kvalitetna. Govorimo o Beogradskoj za koju... Kako ćete obeležiti ovaj 70. rođendan instituta? Pa evo, mi danas imamo svečanu akademiju u zadužbini Ilije Kolarca. Biće onako jedan lep program i nadam se da će to biti onako na nivou našeg instituta. Dobro, koji su dalje planovi instituta? Ima li, pored ovog najavljenog jednog od većih projekata, još neki koji je značajan? Pa ne samo projekti, pravo da vam kažem, nama je značajno... Istraživanja? Da, istraživanja i kao i da se kod nas zapošljavaju, obrazuju mladi ljudi koji će nastaviti tu tradiciju, ne samo našeg, nego i svih instituta u Srbiji. Tako da nas je, rekao sam, 300 i nešto, već imamo malo problem sa prostorom, tako da je jedan od planova da možda malo proširimo kapacitete našeg instituta. Sad sam htjela da vas pitam u kakvim uslovima radite. Da li ima uslova? Znači, samo prostorni su za sada problem. Pa ima i drugih problema, naravno, ajde ne govorimo samo o problemima, baš na današnji dan ja bih, da kažem, da uspevamo u sve ovako nedaće, da radimo lepo, da publikujemo i stvarno smo ponosni na to. Hvala vam što ste bili naš gost ovog jutra. Hvala vam. Srećan 70. rođendan instituta i svim zaposlenim. Najlepše vam hvala.